Poštovani posetioci, dobar dan i dobrodošli na prvi novogodišnji bazar koji ove godine organizuje turistička organizacija opštine Vlasotince. Novogodišnji bazar prilika je i mesto na kome možete da kupujete originalne domaće proizvode, da vaše najdraže obradujete ručno rađenim poklonima. Tu su razni artikli od onih prehrambenih do onih upotrebne vrednosti preko domaćih vina, vlasotinačkih naravno, koje možete da koristite za praznike. Na 24 izlagača na 10 štandova ponudit će vam ono najbolje što trenutno postoji u domaćoj radinosti ovog kraja. Tu su naravno i gosti sa strane, o kojima će više reći direktorka turističke organizacije Olivera Cvetković. Ova manifestacija je zamišljena tako da pre svega ujedini sve ustanove, udruženja i brojne pojedince, da zajedno svojim delovanjem kreiramo jedan lep događaj kome ćemo se svi radovati u budućnosti. Mogu reći da smo uspjeli u tome, jer su se zaista svi odazvali pozivu, što govori da su Vlasotinčani željni novih manifestacija, a turistička organizacija Vlasotince će se potruditi da ih naredne godine bude što više. Za nekoliko trenutaka, ovde ispred zgrade opštine nastupit će Teodora Marković, Vlasotinčanka, pobednica festivala Medela Čarolija 2014. godine i učesnica, odnosno polufinalista druge sezone Pinkovih zvezda, show programa Pinkove zvezde. Zaboravljam, bacam sećanja usput, al brate me kao verna pse pesnut kad poleti. Bol me razbije u sprut zbog tebe mi. Nikla krila u zemlju. Kada god da si srećnija, budi bar pola. Još se lice moje isto smeje, bez tebe da ne rasipam ko perje. Ako me tražiš, tu sam ispod tvoje zadnje želje, tamo gde jedno puklo je, zaspalo srce je. Ću bol u duri bol, oktobar, ti i ja, posle mnogo godina, oda, da li je ista muzika još u nama ostala? Oktobar, kiša zna, od nje rastu sećanja. Sada nema stajanja. Ljubav je u vazduhu, duboko udišem nju. Samo ne živeću,
trenutaka ne bude tu. Kad prođe sve, prođe sve, sakriću bol. Thank you.
moj trud, sve je uzalud. Idi bilo kud, zato što si tu. Hajde nek se zna da postojim ja. Budi pažljiva, jer ja nisam stvar. Svaku za svoj grož, zato što si loš. Bio si mi drag, ma koji ćeš mi drag. Nisam momčica, ni devojčica. Sama mogu sve, al sam dovoljne. Još malo, jer je život samo jedan.